Danas je počela dečija nedelja. Dete da ga čuvate i poštujete. Dete da ga razumete ono kad vam nešto kaže. Nema ono, šta si rekao? Nego ga razumete. Da mu odgovorite na pitanje. Šta vas je pitanje? Da vole to dete, kao na primer mene, ili Uroša, ili Bog zna koga. Čestka, vrlo ukusna pesma. Ja u školu idem i debeo sam đak. I dobar sam đak. A kad nisam najbolje čuo? Ja u školu idem i dobar sam đak.